Kad si stekao seksualno znanje, u kom dobu svog života i od koga? Dobio sam seks od... sam bio u Beogradu i naput na posao, razumiješ, da radim i nađem neku i kažem koliko košta, rekao ovaj seks da se plati, razumiješ, ona kaže 5 maraka, rekao nema problema, rekao ja ću dam 10 maraka, rekao ali jedan drugo me rekao da se, razumiješ, da se ližemo, jedan drugo da se ližemo. I ona kaže nema problema, kad je kolega kaže to će bude džabe i mi ostanemo uz viski i zajedno počnemo da se ližemo jedan drugome. Razumiješ, ja u kupatilo se banjamo, zebamo se, cirkus vodimo, razumiješ, ona mene, ja njuma, ona počne da ga drka, ja počnem da gufatim za sise, za picu, razumiješ, ona počne da se malo, razumiješ, malo ti se razdraži, počnemo onda jedan drugome da se fačamo. I onda što postane i nemaš šta, ona mene, ja njuma i tako postanemo uz viski, ali o tim stvari turim onaj, kurto ono što se kaže.